Gospodin Zlatanov, žreb je tako hteo da u prve četiri utakmice imate sve zvučna imena za protivnike. Za sada ste dve utakmice dobili, ovo u Leskovcu očigledno da je moralo tako da bude. E sad dolazi Vlasina, to će biti novo, ja bih rekao, po zvučnosti protivnika, najjače iskušenje. Pa tako je, sigurno da je najjače iskušenje, znači bi Vlasina je do prošle godine igrala, ne do prošle, do prošle godine igrala Srpsku ligu. Pa igrala i drugu ligu. I drugu ligu, tako je. Najzvučnije, znači, ime što dolazi sad kod nas. Pre dve utakmice smo dobili, sad u Leskovcu smo izgubili, malo našoj krivicu, malo spletom nesrećnih okolnosti. Nije nam pošao prvi golman na utakmicu. Golman koji je branio se povredio u 25. minutu, ušao golman da brani, posle toga je već sve bilo... Ušao treći golman. Tako je, treći golman, tako već, mislim, to je bio naš igrač. Tako da i, a i kako su mi igrali, ja mislim da nismo ni zaslužili da dobijemo tamo utakmicu. Dobro, radi se o ekipi u kojoj ima dosta mladih igrača, privikavanje, drugačija atmosfera, ipak ta niška zona je dosta čvrsta, tereni različiti po kvalitetu i tako dalje i tako dalje. E sad u nedelju u 11 imamo svoj teren, imamo našu atmosferu i imamo protivnika, zašto da ne, koga treba pobediti? Pa tako je, tamo u Leskovcu smo loše ušli u utakmicu. Malo opušteno, kažete i sami mladi su to igrači, mlada ekipa. Dok smo shvatili šta nam se desilo, već je bilo 2-0 za protivnika, tako da posle toga smanjili smo mi rezultat na 2-1. Trgli se, nije nam sviran, očigledan penal, svi su videli, znači Zeković je bio sam ispred golmana, srušen od pozadi, sudija nije video penal. Posle toga je ušao igrač, branio, primio se treći gol. Sad nam dolazi Vlasina, nadam se da ima dosta publike, jer publika nam mnogo znači, naravno ovim mladim igračima, da ih ponese malo, da dobiju na borbenosti, na htenju i da stegnemo i da dobijemo, jer mnogo nam je značajna utakmica da se dobije sad. Obično vas pitam pre svaku utakmicu, evo, gledam relativno dovoljan broj igrača, imate uvek probleme, druga smena i tako dalje, đaci, škola, kakva je situacija pred nedeljnu utakmicu? Pa tako, imamo tu povređene igrače. Kadrovskih problema, da tu je Ivan Veljković iz Njilana, pojačanje je povređen već duže vreme. Ilić, nadam se da će da se vrati sad za ovu utakmicu. Da li će da bude u ekipi, vidjet ćemo, još da se ne zna, imao je povredu i on težu. U stvari, groj igrača je tu, znači okosnica tima je tu na treningu koja i stalno ulazi. To su ti mladi igrači koji još ne rade nigde, nisu još krenuli u školu, ali ostale, znači moramo tu da vidimo kada su slobodni dolaze, kada ovo je totalni amaterizam, tako da ne mogu ja ništa od toga. Ovde svi rade bez pare, znači nema premija, nema nagrada, nema... Ima neke posle utakmice, neki sendvič i tako, inače što se toga tiče. Dobro, ovde vlada ljubav, poštovanje, dobra atmosfera i to je ono što na neki način donosi rezultat. Da pozovemo ljubitelje fudbala da u nedelju dođu. 11 časa, nadam se da neće biti pretoplo i da se zabeleži nova pobeda. Pa tako je, u jedinstvu nikad nije bile pare, nisu bili imperativ, znači prvo je drugarstvo i ljubav prema klubu. Sviđa mi se što su ovi igrači prihvatili to, znači vidim da se druže i van terena i mnogo mi je drago. Pozvao bi navijače da dođu što većem broju, rekao sam i malo pre da nam pomognu. Teren je lep, nadam se da samo ne bude ona vrućina što je bila prethodnih utakmica i tako. Nadam se, lepo i predstavi. Želim vam treću pobedu. Hvala, nadam se. Srećno. Hvala.